Sloba pukao, udario tamo gde je najtanje. Tebra, ko ti brani da se bodeš? Bolje pokreni guzicu. Lom. Sloba Radanović je rešio da se obračuna sa hejterima, koji ga danima proganjaju na društvenim mrežama i ni podaštavaju njegove rezultate koje je napravio svojim znojem i satima provedenim u teretani. On je brutalnom objavom na Instagramu zapušio usta svima koji ga kritikuju zbog njegovog napretka u fizičkom izgledu. Iskompleksirani i isfrustrirani muškarci će na sliku tvog napretka u teretani na treningu napisati steroidaš, bodeš se, boc boc, hemija, tebra. Ko ti brani da se ubodeš ako je tako lako doći do rezultata? Bolje pokreni guzicu nego da prdiš na usta nezadovoljan svojim odrazom u ogledalu, napisao je Sloba.